I ništa je olezen tu do pravko WC. Kad mi ga vozaš, da ja se spinče da pijemo rakiju i tamo malo Zoran zustaje. Ali sad ni tu bila ovako milicijska kola, bila civilna. Kola, znaš, crvena. Tu baš uvijek kad tu smo samo Jelka Mišić. I neki onaj bre, kako se zove. Dobro nego. Nije ni Jugo, ne kako više. Ja bi se htio neće. Dobar dan, kaže tu Dejan. Sedimo gde u selu, čekam do neće da me vozi da dođe u voz. Da vidi, ja izađem napolje. Si dođem na podal sneg. Gde si, kaže. Kaže, Dejane, gde si, kaže. Kam tu, čest me ovode kod Ivana Njunje. Tu me pretresli, našli kod mene telefon, rukavice, bakterijsku lampu mi vratili, rukavice to vratili, telefon uzeli. Kaže, deće, pita me, on kaže, jel si ti nešto krao tu nešto u Klanovcu? Ništa, to. Da imamo kod tvojeg oca, kaj moj otac je Šivčan, Govori, ko Šivčan? Moj otac, znaš. I ništa, stave oni meni u kola, ti mu uci kole. Kaže, šta si ukrao? Sve reku kola. Lanac, bakrač, bure, 40 kila nafte malo buretu, to, grejalica, jest. Evo u kompjuteru pisano, sve, broj 1 sve pisano, radio, te boje, to. Kaže, sve kad sam to sve priznao, kolica, bure od 40 kila. Dobro, bolje je bilo 50 kila. Aj 40 kila imalo nato nije. Malo 50, ja sam neku supu 40. Znaš da bude ukupio. Ništa. Idemo red. Prvo kad me pitali, u koju kuću si ulezio? U prvu kuću sam ulezao Dragana Krstanika. Tako sam nekog gada se zove. Šta si tamo našao? Grejalicu, radio. Jes, kako si obio vrat? Ruku. Ja tamo nisam rekao da sam ono. I ništa. Priznam ja to sve. I ali pitam me on zašto sam ja bio, a ja znaš koliko sam bio. Ali da to koji se drži da te ne čuje neko priči nama. Neće Bredi pustiti. Nek priča Bredi. Nisam rekao supu da sam ja vrata razbio montiračem, da sam razbio FM, znaš, bio sam pijano. Ali kog si uzao naftu? Naftu sam uzao Ciniše, Smederevca. Sve sam priznao... Od Žike Smederevca? Od Ciniše Smederevca. Od Ciniše, ne od Žike. Od Ciniše Smederevca, anti-Ciniša. Sve piše u kompjuter. Dobro. Sve. Pitali me od kog gaze si uzao naftu. Ciniša, anti-Smederevca. Tako. Sve me pitali. Koja mu snaja, koji mu sin, sve. Sve sam priznao. Sve šta me pitali, to sam priznao. Kad sam priznao to sve, jedan inspektor, trojica bi istražio. Jedan je ulezo, šak je, pa već od moje. Ima jednu pomadu, nama za ruke samo to tako. Šalja, ovo će ovo na gor. Kaže, detko, sve ovo što si sad priznao, imaš priznaš prema nama. Mi smo trojica došli, trojica došli. Kaže, šta si rekao kolegima, to kažeš i meni. Ko nešto ne kažeš. Biju, nema. Jel ima ti udari, peše šakalice. Znaš,
dođe onaj, ja sam vidim glavu dol, znaš, onaj inspektor vidio me odmah, znaš, koji sam ja i šta sam, znaš, on me vidio odmah, evo, on kad priznao kod nas sve u kola, Čekaj, više nema da da baci ovo. nemoj više da mu radite više ništa, znaš, jer onaj kao laže bio došao iz Beograda, kao on, znaš, da on mene plaši, Bora, kad mi vidio da se ja tresem cijelom, ne vidio odmah da je on njena strah. Znaš, on su plaši. Znaš, ja u kola sam, ja kad bacili u kola, ja sam ovak kao bandera. Nema i da stanemo, onaj poletač viče, kaže, on će da umre u kola. Kad me vidio onaj. Kaže, ne, kaže, šta da mu radim? Ja, znaš, a meni je bilo strano, znaš, ja kažem onome, ona kaže, ako bolje priznaš, priznaj. Kaže, Odmah. onaj inspektor vidio odmah da ja, znaš, malo kreću tim, znaš, izvao 100% njega, znaš, da bude on pored mene, znaš, da ja mogu da priznam sve. Ja sam priznao tamo, nisam priznao tu. Ja sam mogao da kažem, bio sam tebe za drva, kod Igora, kod ovo. Oni me pitali me za Igora i za Zona Svrću. Ja nisam bek. Kad me pitali za... A šta ti pitali? Sve kad sam priznao sve, to. Evo šta je bilo sad. Prvo sam priznao. Prva kuća. Dobro. Prva kuća, broj 1. A što si ti krao? Ti terao nekoju? Kad se napijem, A, meni padne tako. a ti si sam išao. Ja sam sam išao. A da, ali... Šta si radio s naftu? Naftu, pa je sve išlo u kompjuter. A šta si radio s tu naftu? Si prodao? Naftu sam dono kući. Posle bre, si prodao negdje. Nisam ja prodao bre, to bure kad sam se ja digao ujutru, bure prazno. Ja u tom buretu ne znam ko izvukao naftu. Jer onaj inspektor tako pisao tamo. U kompjuteru, on je pisao, on je donao bure. Bure ujutru, kad sam se ja digao, nema nafta. On je pisao u kompjuteru da je to bure, kad je donešeno ujutru, nema. Možda je sipao u traktor, možda je močao gdje je sipao u traktor, možda je dao nekome, prodao nekome. Ja sam rekao na moju mamu i na mog oču, znaš, ja sam morao tu naftu da nekome, znaš, da nekog naslonim to sve. Da nisam rekao, da sam rekao ja da sam prodao te naftu, oni bi došli kod tebe, a ti si rekao da si uštekao neko. Ubrzo. sam priznao kod njih da sam prodao tu naftu. A to je najbolje da kažeš. Ali u supu me onaj preteretio da ja priznam cijelo. Gdje je ta nafta? Ja sam mu rekao da je kući nafta, ja ne mogu da kažem da je ta nafta prodao. Sljedeći put da kažeš da si sakrio negdje i odvedeš ih na to mesto i samo kažeš nema već da nema ni. Neko da uzme, neko prošli u zemlju. Ne znaš gde. Moj pričaš tako kod ovo podzano ovamo na... Ja sam rekao za Sikora, ja sam rekao. Dobro, i dalje što je bilo. Pa šta to je to? Nafta, to je kod kući. Dobro. Na Kračkoj kući. Taj radio, grejalicu sam odno, sve u supu. Pitali me kako sam skinuo prozor od druge kuće. Ja sam skidjao prozore. Znaš kako sam ja to skidjao prozore? Profesionalno, s čekićem. Nije čekićom, to su ovako prozore. To su tako prozore, ali ima ih seriji sa strane. Kao sad ovaj lepjen, sluje, on ima ih seriji. Ja ovo skinem u krivo sve, komplet, nema ga cepa. Stavim ga lepo polako dole. Svi stakla, šta sam ja skidjao, to je sve slikano. Prozor ga ga otvoren slikano. Sve prozore ovako skinem, sve ovo skinem. Skinem sad ovaj prozor i ovako sam povučem. Ružnju istu skinem prozore, povučem. Otvorim prozore. Ali ja sam se zebao drugo. Ja kad sam izlezio, sam trebao prozore da zatvorim. Ti si zaboravio. Znaš, evo sam prozore da zatvorim, da vratim stakla
nazad. Ako bila stakla da vrati. Kad je oni dođu slikaju, jogu, imaju one, ali ja sam stalo, da niko to nema. I treba plaćaš kaznu neko šta? Nema ništa, nisam. A što je bilo u Negotu? Što u Negotu? Pa te će ti stigati. Negotu ništa nije bilo dana vrije, oni me pitali samo što sam ja upravo tamo. A taj sat? Sat je, nije ni ukrao, nisam ni ja ukrao, ja sam ga priznao i njega, jebem ti kad sat. Što? Priznao sam, to je ruk za sat za ruk. Priznao sam i to. I to mi je rekao na inspektor, kaže, bolje priznaj, kaže, ako je drugi ukrao, kaže, njega ću uvatimo, ti si priznao da nisi ukrao taj sat. Ja sam novi, kaže, još jedan put. Kaže, ja ću ovaj papir, ti si potpisao. Čekaj, stani, nemoj da me pati da me da. Potpisao sam taj papir. Rekao mi, još jedan put, kaže, napraviš nešto. Kaže, ja ne mogu da te odbranim od ničega, dolazi inspektor, odmah te vodu u pritvor. Odmah prvo boji pa da te zatvori. Ne, odmah pritvor. Nema boji, nema ništa. Samo mogu da priznam, ako hoćeš da priznaš, oni samo možu. Ako napuniš do 15.000, dobiješ pritvor i dobiješ prijavu, kaznu, dobiješ. Koliko si uzo, sve to. Sad ako te neki sad natera kao ja sa Dejana idem da kradim, Dejan je učni kao naš ovo, sad njega uvate i meni. Ja sam morao da priznam po tom. Jer oni kad me pitali za ovo, šta si je deo za koga sve, ja sam priznam. Ti misliš Milančić si igrao u Zaječaru, Negotinci su još gore, u Negotinima te bio, ja sam... Šta Milančić, šta on radio? Ja sam, gledam, vidim ovdje sad, gledam, kad je ovo komisorija, tu sad kad su uledne na vrata, gledaš ovdje na vrata, ona vrata, kad gledam sad na vrata, ove strane ima jedna fotelja, pa jedan stal, pa fotelja. Na tom stavu imaš Antonije, miris, ove čaše, servizi, tanjiri, sve živo ima na tom stavu. A ovdje kad staneš, ima jedan plakar o komiso. Kad mi on kaže, onaj inspektor, kaže, ustani, kaže, skini jaknu, kaže, i samo kaže ovo. Raširno, stao, ruke ovako. On tamo stane pored, ne na vrata, pojedem na plakarima. Staneš u taj plakar, a on je izljuškan, jer ničko, nema farba na njemu. To je cipele od kako biju, ima i montirači, i lokopci, šta hoćeš po te prostorije. Tamo stane tako, ovo, na gor, pesniku kaže, namaze, onda se ne tamo, kaže, dajte ti šta si priznao kod kolege, to šta u papiru, sve je priznao, sve je priznao. Kako sam rekao tako u papiru, tako je bilo sve. Kaže, dobro, kad si priznao, ništa. Onaj stavi sve, ide na kompjuter, tap, dađe slike, šta je slikao, šta sam ja uzo, inspektor išao po meni, kolica, to, sve. Kad je priznao sve, ništa, ona kaže, neće ga bijemo, nećemo ništa. A da si ga ga opili? To mi te pališ. Ništa, kad je priznao sve, ništa. Stojao sam još sat vremena, dva puta sam išao u WC, onaj policajac viče kada će da bega. Ja neću pobegnem. A on me pušti, ja otidem naš strane, naš, nešto nisam novo na početku. Da pobegneš što te bio. Pita me na početku, kaže, šta ti? Kajamo živaca, ne sme mi da kažem da me strada me bio. Ko ti pita? Policajac ide pištolj ovako, Misici ima sve, policajac. Ček ti stavili misici. Tako ime, ni u kola, ni u suku. Vidio me ono policajac da sam neki, baš, mek, dobar.
Taman ja uđem u sud, taman jedan, taman u Lobre, kako se reče, u Miloševu, u Bijena kuća. Nekom bili kuću. Ona inspektor iće, kaže, vodice, kaže, ideš, kaže, po oselu, kaže, ne. To sam rekao, ne. To ja u Miloševu, tamo, ta vaša sela, ne. Gdje se rodiš? U Zagrebu. Gdje si rođen u Zagrebu? Koje hodiš 89? Kad si rođen 22. januara? Sve u kompjuteru. Sve. Kad sam to sve priznao, kaže, znaš, Pinčeta, prvo, koji ti najbolji drugar u Granu? Kaže, Dejan Beč. Školu. Sve tražu znamo na kompjuteru. Samo ne znam prezime, to sam mi rekao, ne znam prezime. Kaže, ima neki gaj da je neki prijavljen, neki gaj da je kralj. Možda su prijavljen jedan. Kaže, to, kaže, Zoran se zove njegov otac. Jeste. Po tome i našli. Koji mi školski. Ono je našli po tome. Po čemu? Pa po njegovom, znaš, njegovom otac. A čeće šta za drvo? Za drva? Ono bi to bali za srčku, to nam. Rodio si malo kod njega. Za Igora nisam rekao ništa. I u tom sam. Da me on pita, kaže, znaš, kaže, Igora ti. Znam. Šta ti znam njega? Ništa, onako. Rodio sam po njega sam nadam. Poslao se živi. Kaže, inspektor, kaže, ništa, za tebe neće ništa. Ubio bi ga. Ne. I bi te sahranio. Inspektor je rekao, kaže, ako neki june, znaš ti da, ja sam htio jedan mi je vrao u cikolu puškom da mu ubije. I kad sam rekao inspektoru, dok smo diži tamo, on kaže, vodi me, kaže, gledam, kaže, koji je taj, šta je vrao s puškom. Da me ne bilo strah da ga vodim, da me strah oni zidi, znaš tu, padne onom puškom, padne onom, ono pocađe, ubije. Ventijom, a on zastao, taj što me gleda, znaš, i to što me pati, znaš, zastao, ali bilo vas strah što bili dvojica, znaš, u kola, gdje je bio jedan, on bi zastao, on je zna koji. Koji? Tu bio u centar, nema bežanje strava. A s kje si još, sad si radio Nema sa ovog, bežanje. Ele, si radio sa ovog, istinjač. Ovo sam ja sve radio, mani ti da mi pričam. Da se lače to. Ja, ako sam sve da sam priznao, ja bih sad se dobro bilo. Znaš? Znaš ti koliko ja imam... Gde će me? Idemo već.